Пази, пази. Yeah.
pushed. Idu na vetru halu. Na vetru halu.
Pa da ide da jede. Da, bre, to je... Pozvam na 20 pa da. Ili možda ode par automobila, ali ne verujem. Neće niko, mislim, bilo bi, iskreno, na Beto Hali možda ne fali. Za Beto Hali ko će ovajte minibus. Napunit će, brate. Napunit će, da. Idemo dvoje. Vidi ga, jel ga stisam? Dobro, liče me tvarno, niste bili tu. Ovo, kar spotinger ima u ovom. Kontrol po ovome. Majke. Kao drema se. Da, čekaj da prođem. A ne smetaš ti kaj, Vale.
Slabo.
Bravo.